Verbić i ovo nije praktični priručnik kako da postanete predsednik. Govorit će vam o tome šta se u stvari krivi iza cele te priče, iako da, jedna druga strana ove, kako da je nazovem, epidemije, pandemije. Facebook je to? Da. Čujem se. Dobre. Dobro. Dobar dan svima. Koliko vas ima koji ste bili na prethodnom predavanju? Dobro, nije kritično. Pošto sam čuo da je bilo odlično predavanje, pa sad ne bi baš da nastupam odmah posle takvog predavanja. Dakle, priča koju ćete sada čuti je zapravo priča oko cele priče sa izborima i Facebookom. Vi pretpostavljate da ja nešto znam o tome kako se dobijaju američki izbori i da znam nešto o Facebooku. Ja nisam sasvim siguran, ali ću probati da vam kažem neke stvari koje malo bolje znam. Dakle, osnovna ideja dobijanja izbora bilo kojih, ukoliko se radi na korišćenjem naučne metodologije, je manje više ista uvek. Znači imamo dve grupe, ili više grupa, ali ja u slučaju Amerike to su samo dve, to su demokrate i to su republikanci. Demokrate su obično predstavljene kao magarac, a republikanci kao slon. Znači, vrlo često se na tim njihovim plakatima predizbornim pojavljuju upravo magarac i slon. I sad, mi znamo ko su ljudi koji glasaju skoro uvek za demokrate, ko su ljudi koji glasaju za republikance, i postoji jedan deo njih koje zovu swinging voters. Znači, to su oni koji se kreću levo, desno, znači na jednim izborima glasaju za jedne, na drugima za druge, koji su zapravo neopredeljeni, ali nisu obični neopredeljeni, nego ljudi koji je pokreće nešto drugo, nešto što nije ta partijska pripadnost. Cela ideja je zapravo u tome da mi nađemo te ljude i da ih ubedimo da glasaju onako kako mi želimo. Znači, to je prosto ove neodlučne treba naći i ubediti da glasaju na određen način. E sada, pošto je to jako teška stvar, a ja nikada nisam voleo ona predavanja da mi nešto pričaju da je teško, ja vam uopšte neću pričati o tome. Ja ću vam pričati o nečem što je lako. Nešto što je lako izgleda otprilike ovako. Počet ćemo sa jednom pričom iz Drugog svetskog rata. Tu se pojavljaju neki poznati akteri. Enrico Fermi, Nobelovac za fiziku sa leve strane, i Leslie Gross, general koji je bio zadužen za Manhattan projekat u kom je napravljena nuklearna bomba. I sad taj projekat je trajao godinama i u okviru tog projekta je nastalo puno toga veoma korisno za nauku 20. veka i 21. veka. E sad što su napravili nuklearnu bombu, to je druga stvar, ali zaista su izmislili neke korisne stvari. E sad, jedna anegdota koja je zapravo priča između Fermija i Grossa. Znači, stalno se pričalo o tome kako su neki generali veliki i kako njima treba dati više prostora, oni više znaju, više umeju, bolje pokreću mase. I onda je Fermi pitao Grossa: generale, ko su to veliki generali, šta to znači? Pa kaže, veliki generali je oni koji su dobili 5 bitaka za redom. Pa koliko ima takvih generala? Pa ima, recimo, u američkoj vojsci ima 3. A koliko ima generala? Pa tu negde oko 100.
ženi. Dragi generale, ali ako mi uzmemo i pretpostavimo da svako dobija sa verovatnoćom 50% u svakoj sledećoj bici, onda je upravo očekivano da 3 od 100 imaju 5 uzastopnih pobeda. I to je zapravo matematičko očekivanje, a ne genijalnost. Mi smo okruženi takvim stvarima, jer stalno neko priča o tome kako su neke stvari značajne, kako su super, u to i to treba ulagati, a mi imamo sve podatke o tome, znači sve već znamo, svi podaci su nam dostupni, ali nikada nismo uradili ni osnovnu, onu najbanalniju statističku analizu da vidimo je li to zaista pije vodu ili ne. Sad ću vam pokazati jedan drugi primer, koji primenjujući istu logiku od malo pre. Znači, kao što ta elementarna statistička analiza pokazuje da u stvari ne postoje veliki generali, da li postoje uopšte veliki naučni radovi. Naučni radovi, znači znamo da su neki nikada ne budu citirani, evo pogledajte, znači imamo 47% naučnih radova koji nikada ne budu citirani. Ali zato postoje određen broj radova, vidite tamo 0.0001 koji su citirani 1000 puta. Postoje neki koji su citirani po 20.000 puta. Da li su ti radovi zaista toliko dobri, ili opet tu postoji neka statistička pravilnost koje mi nismo svesni. Dobro, znači ako postoji ta jednostavna statistička pravilnost, onda bi šanse za citiranje bilo kog rada, ako primenimo isto onu logiku od malopre, bile 0.994 da bilo koji rad ikada bude citiran. E pa nije baš tako. Znači, mi znamo da ima ovi koji nisu nikada citirani. Tu, očigledno, ovaj jednostavan model ne radi. Treba nam malo složeniji model. A taj malo složeniji model, malo složeniji model zapravo podrazumeva nešto što se zove Matejev ili efekat po Mateju, ako ćemo po analogiji sa Jevanđeljem po Mateju, koji otprilike govori ono što mi kažemo obično para na paru ide. E tako i u nauci citat na citat ide. Što je vrlo interesantna pojava. Ajde sad da ispitamo koliko to zaista ima smisla. Znači možemo sad da analiziramo radove. I evo nekih radova koji su radovi iz fizike, neki jako citirani radovi, znači pogledajte u ovoj levoj koloni 1200, 800, 2500, 4000 puta citiran rad, znači to je zaista ekstra rad, jedan u milion. I onda pogledamo, znači opet jednostavna analiza u kojoj mi opet sve podatke vrlo jednostavno možemo kod svoje kuće da dobijemo, znači ništa od tih podataka nije tajno. Ukucam u Google i nađem na sve ove podatke i kaže da je od tih 4300, evo pogledajte u petom redu, 4300 citata 196 puta pogrešno citirano, a na 45 različitih načina. Znači nisu svako na svoj način grešili, nego su pratili neke šeme pogrešnog citiranja. Šta sad to može nama da znači? To može da znači, na primjer, jednu stvar. Da su oni zapravo prepisivali citate iz drugih radova. Da te radove nisu ni čitali. Mi možemo sad to da izmodeliramo malo drugačije. Znači, ajde da probamo, da vidimo, da napravimo model u kome svakako piše naučni rad, uzme, pročita, recimo, M radova, iz tih M radova on uzme sa određenom verovatnoćom između 0 i 1 da citira radove koji su citirani u tim radovima. Znači da ih prosto pokupi. I sad uzmemo sve ove podatke na osnovu 350.000 radova u određenom periodu i dobijemo, fitujemo tu krivu i dobijemo rezultat koji kaže sledeće. Da ova kriva odgovara nečemu gde je M jednako 3, znači i
i verovatnoća 25%, što će reći, ne možemo da tvrdimo da su autori tih radova pročitali tri rada i onda svaki četvrti citirali slučajno, ali ova raspodela se ne razlikuje ni po čemu od jedne kombi model bio upravo takav. Sad, da li je to dokaz da naučnici lažiraju, odnosno ne da lažiraju, već da prosto ne čitaju radove, nego ih prosto citiraju iako ih nisu pročitali? Da li je to dokaz? Naravno da nije. Mislim, naučni dokaz ovoga bi bio mnogo, mnogo komplikovaniji. Međutim, kada je ovaj rad objavljen, on je objavljen ne samo kao naučni rad, nego i kao blog. I onda pogledate stotine komentara ljudi na taj blog. I to su uglavnom ljudi koji su naučnici. I koji kažu, ne, kao ovo nema smisla, kao ja sam siguran da taj broj nije manji od polovine, a kamo li jedna četvrtina. Znači, vi kad pročitate sve te komentare, vi zapravo vidite da sami naučnici potvrde celu tu priču. Ajde da se približimo mi ovom Facebooku, još smo daleko. Znači, postoji jedan drugi, još jedan primer, još jedna ilustracija koja je opet vrlo značajna i za izvore i za celu ovu priču sa podacima. Benfordov zakon. Znači, postoji jedan vrlo jednostavan zakon koji bi mogao da nam opet ukaže na neke čudne pravilnosti i nepravilnosti u brojevima koji nas okružuju. Znači, Benfordov zakon kaže da kad pogledate neku knjigu sa tabelama, znači neki brojevi, da li su to finansijski izveštaji, da li je to, da li su to logaritamske tablice koje odavno više niko ne koristi, ili statistički godišnjaci, ili ne znam šta. Cifra koja se ubedljivo najčešće pojavljuje je cifra 1. Izgleda nekog čudnog razloga, zato što raspodela svih tih brojeva, ne cifra 1 kao od svih, nego na prvom mjestu. Znači, na prvom mjestu jesu 30% slučajeva cifra 1, nešto ređe cifra 2, još ređe cifra 3. Znači, pogledajte, recimo, kad odete u samoposlugu, pa uzmete račun, kojom cifrom počinju cene? Najčešće je to jedinica, a vrlo redko da ta cena počinje 9. Nećemo sad ulaziti u to zašto je to tako, ali prosto obratite pažnju, zaista je tako, šta to može da nam kaže? Znači, ovde je recimo broj pratilaca raznih ljudi na Twitteru i da li ta raspodela važi i za to. Pa, prilično važi, ali kod finansijskih izveštaja mnogo više važi. Znači, ovo je jedan rad sa početka ove godine, gdje su analizirani podaci koji su javno dostupni u Americi o tome o finansijski izveštaji različitih firmi. Znači, oni su prijavljivali svoje prihode, svoje rashode. Gospođa koja je uradila ovu analizu je samo analizirala prve brojeve u svim tim izveštajima, prve cifre. I dobila ovakve, znači ovo gore su prihodi, ovo dole su rashodi, znači vidite crvene tačke, to je statističko očekivanje, a ovi pravogaonici, žuti, ako je ovo žuto, su eksperimentalni, odnosno empirijski podaci. I vidite da se jako poklapa. Znači, u finansijskim izveštajima ovo radi kao sad. Međutim, ako se bolje pogleda, vidjet će se da tu postoji statistički značajna razlika od onoga što je očekivanje. Što ne bi bilo čudno, ono što je možda malo čudnije je da vidite gornji desni grafik, kako to odstupanje je sve veće i veće, počevši od 1960. Kada bi analizirali dalje, videli bi kako su najveće odstupanja baš u onim godinama. Da li ovdje postoji pointer, možda, nema veze. Znači, onaj pik skroz gore,
ona dva gore. Jedan je kada je bio onaj fijasko, onaj dot-com u Americi, kad su propale sve one firme tamo 92. godine, znači oni skandali sa Enronom i velikim kompanijama koje su na osnovu neke buduće vrednosti prodavali svoje akcije. Znači, tada je bilo u vrhuncu to odstupanje od ovog Bamfordovog zakona. A onda dole možemo da vidimo, znači sad imamo različite krive, u svakom slučaju za različite tipove industrije imamo različito neslaganje sa Bamfordovim zakonom i gle iznenađenja, banke i kompjuterska, odnosno informatička industrija prednjače u tome koliko odstupaju od ovoga. Sad niko ne kaže da su oni nešto tu varali, jel, i da u ti izveštaji nisu onakvi kakvi bi trebalo da budu, mada postoje neki modeli koji tu mogu da se naprave, koji objasne kako baš na tim ciframa dolaze do razlike. Naprimjer, fali mi 20.000 dinara da pokrijem računima, pa onda skupljam različite račune, da napakujem baš toliko jer toliko moram da opravdam. Znači, postoje takvi modeli koji, eto, niko ne kaže da su to ovi ljudi radili, ali zadatak ljudi koji se bave podacima, znači tih data naučnika, je zapravo samo da ukažu, da alarmiraju, možda da mrko pogledaju u tom pravcu, a ne da kažu da je neko varao, postoje za to neke druge institucije. Znači, ono što mi možemo samo da mrko pogledamo sad, u tom pravcu. Ono što je jedan sličan rad urađen prošle godine, gdje su opet sa potpuno otvorenim podacima, koji Eurostat postoji servis koji na kojem možete da nađete financijske podatke o svemu što se događa u Evropskoj uniji. I to su uglavnom izveštaji zemalja o onome što se tamo proizvodi, ono što se tamo dešava. Ti nemački naučnici su prošle godine napravili analizu i rekli kako grčki rezultati strašno odstupaju od onoga što je očekivano. Znači, oni su prosto ukazali, niko nije pročitao, niko nije obratio pažnju i znamo šta se posle toga dešava. Znači, to je priča o otvorenim podacima. Otvoreni podaci su svugde oko nas. Znači, u doba interneta ima toliko podataka koji su svima nama dostupni. I ne treba da radimo bilo kakvu veliku nauku, dovoljno je elementarnu statističku analizu da uradimo na podacima koje imamo na internetu, koje dobijamo sa interneta, i da zaključimo gde sve stvari ne funkcionišu onako kako bi trebalo. I gde se stvari nazivaju prosto lažnim imenima. Dobro, e sad, otvoreni podaci nisu dovoljni da se dobiju negde izbori. Znači, za tako nešto nam je potrebno da imamo i društvene mreže. Društvene mreže nam omogućavaju da komuniciramo sa milionima ljudi širom sveta i da mi mnogo saznamo, a sa uzvrat i da podelimo puno podataka o onome što mi radimo i ponekad i ono što ne bismo želeli. Vi ste primetili kako poslednjih godina ima sve više besplatnih servisa. Znači, Facebook je besplatan, Twitter je besplatan, Google je besplatan. Sve više toga, znači pre 10 godina nije bilo toliko besplatnih. Znači, od prezentacije koju sam ja sad uradio je opet u nekom softveru koji je besplatan, sve je besplatno. Da li to tako funkcioniše? Pa ne baš. Znači, mi ovo ne plaćamo novcem, mi ovo plaćamo informacijama koje dajemo internetu. Znači, zašto je Google besplatan? Pa zato što nam omogućava da uradimo sve, on vidi šta mi radimo, na osnovu toga kreira idealnu reklamu upravo za nas i onda nam preko toga proda nešto što inače ne bismo kupili. Google onda uzme procenat od toga i onda vredi desetine milijardi dolara. Znači, vrlo jednostavna logika.
mi smo ciljna grupa kojoj oni nešto žele da, ne oni, nego kompanije širom sveta žele nešto nama da prodaju. E sad, to što je u Srbiji malo teže kupiti nešto preko interneta je druga stvar, ali prosto treba razmišljati o tome da tamo negde u Americi ljudi kupuju danas skoro isključivo preko interneta, znači oni sve naručuju preko interneta. Znači sve plaćaju preko interneta i ovo i tekako ima smisla. E, pa to što oni rade, znači to korišćenje servisa pri čemu oni ostavljaju sve te informacije zapravo blago za one koji prave izborne kampanje. Znači, Facebook je jako bitan u celoj priči. Ali Facebook nije bitan zbog onoga što nam prvo pada na pamet. Znači, ili bi bar meni prvo palo na pamet da da je Facebook idealno mesto da pokupite sve informacije o svima. Zato što svako odaje sve i gde stanuje i sa kim se druži i gde će da ide na letovanje i koliko su potrošili na letovanje. Za sve te podatke ostavljaju ljudi na Facebooku. Ali, ti podatak je zapravo tehnički toliko teško doći, iako ne izgleda tako, da se u stvari i ne isplati. To su podaci koje inače ljudi znaju. Znači, oni koji se bave marketingom. Ono što ljudi koji se bave marketingom traže, ono što im omogućava Facebook je zapravo nešto drugo, a to je da vrlo precizno targetiraju onu grupu kojoj hoće nešto da prodaju. Znači, vi možete, evo ovde vidite na ovom donjem prozorčetu, znači možete da kažete, ja prodajem taj i taj proizvod. A taj proizvod može da bude i predsednik Amerike. Znači, ja hoću jednoj grupi da prodam ideju da je to dobro i da to kupi. I onda kaže, ovde prosto obeležite lokacija ta i ta, godište to i to, interesovanja ta i ta. I onda tu ta reklama neće da se pojavi svima koji dođu na Facebook. Pojavit će se samo onima čiji profil odgovara ovome što smo ovde postavili. Znači, mi imamo vrlo posebno definisanu grupu ljudi za koje želimo da vide tu reklamu. Ako dobro napravimo tu podelu i ako tačno znamo kome šaljemo koju poruku, mnogo ćemo lakše izaći na kraj sa slanjem poruke biračima. I naravno, Facebook je nešto po čemu su poznate zapravo ove Facebook revolucije u arapskom svetu. Znači, on je odigrao jako veliku ulogu, ali ne tako veliku ulogu kao druga društvena mreža, Twitter, koja je zapravo se umešala u revolucije praktično čim je nastao. Znači, Twitter postoji svega 5 godina ili možda 6 godina u ovom trenutku, a već 2009. godine, za vreme nemira u Iranu, je prepoznat kao izuzetno bitan alat za komunikaciju, za širenje ideja, za pozive na proteste, za političku kampanju, ali istovremeno i kao sredstvo da se špioniraju isti ti koji šalju te poruke. Tako da imate, recimo, 2009. u Iranu, vi imate zemlju koja kontroliše sve prilaze internetu iz drugih zemalja i koja se plaši Twittera, jer se pokazuje kao strašno jako oružje, i koja gasi pristupe Twitteru, ali ne skroz, nego ga samo smanji, recimo, 10 ili 20 puta. Znači, oni nisu želeli da skroz ugase Twitter, jer ako bi to uradili, onda ne bi imali povratnu informaciju. Znači, oni ne žele da se ideje toliko brzo šire, ali i dalje žele da oni ostanu uključeni, da oni mogu da pošalju lažnu informaciju, da oni mogu da vide gde se planira neko kupljenje, na kom trgu, u koliko sati. Znači, prosto im je taj prozor u svet demonstranata jako bitan. Nekada su zbog toga
špijuni morali da stoje pored drugih i da slušaju, da pokušavaju da pohvate. Danas sede ispred monitora i čitaju šta piše na Facebooku i na Twitteru. I sada, ti podaci sa Twittera su se toliko umnožili da u ovom trenutku mi imamo za 5 dana se pošalje milijardu Twitter poruka širom sveta. Milijardu Twitter poruka je toliko puno da to niko ne može da obradi, ali možemo da pratimo tačno određene ljude, da pratimo određene događaje i da budemo informisani mnogo prije nego preko redovnih, ono, klasičnih medija. I sad se tu dešavaju stvari kao što je ovo, recimo, sa leve strane, znači je broj, odnosno na ovoj Y-osi je broj pratilaca tog Twitter naloga Baracka Obama. Znači, on i Lady Gaga imaju preko 10 miliona pratilaca u ovom trenutku. Znači, 10 miliona ljudi prima svaku poruku koju on pošalje. I onda je jednog dana, 28. jula, je on izjavio nešto kako bi u Kaliforniji trebalo da se napravi kompromis sa republikancima oko nekih lokalno-političkih pitanja. Istog dana je on izgubio 37.000 pratilaca. Sad to na 10 miliona ne znači ništa. Mislim, to je prosto, to se ne vidi na toliku masu. Ali ne može slučajno da izgubi 37.000. Znači, može da izgubi i ne može taj trend da bude tako strm kao što je bio u ovom slučaju. I naravno da su analitičari onda krenuli da traže šta je bio uzrok toga. Znači, šta je on to rekao pa da izgubi toliki broj pratilaca u jednom danu, a to je zapravo indikator da nešto što je rekao nije najbolje i da nije strašno, ali ne bi trebalo to da ponovi i nekom sledećem prilike. Naravno da nisu uspjeli da reše, a s obzirom da ova situacija ne može da se ponovi, onda tu i nema nikakve nauke, znači ne možemo mi sad da proveravamo u 100 različitih slučaja, da vam kaže 100 različitih stvari, pa da vidimo kako će to da u 100 sličnih situacija da kaže 100 različitih stvari, pa da vidimo kako će to da utiče. Znači, to nije neka nauka, ali se pomno prati. Znači, svakog dana gledaju koliko ima pratilaca na Twitteru, koliko ima fanova na Facebooku, koliko se menja broj lajkova za nešto na Facebooku, znači to se prati iz dana u dan. E sad, ono što ti ljudi koji prate, znači oni koji primaju platu da prate pratioce, ono što ne mogu da znaju, oni ne mogu da znaju ko je lajkovao nešto na Facebooku. Znači to ne mogu da znaju. Oni zapravo mogu da znaju mnogo manje nego što se to nama čini. Da bi neko pratio ispratio na Facebooku koje sve informacije postoje i kakve su sve veze, on prosto mora da bude prijatelj sa tim ljudima koji to izjavljaju. Kako to uraditi? Pa, možete da probate više puta, pa neko vas prihvati za prijatelja, iako vas ne znam, ostalo, svi imaju bar nekih 5 do 10% ljudi za koji nisu sigurni da li stvarno postoje, ali eto, kao prijatelji su, pa valjda smo išli zajedno u školu, možda i nismo. Neki od tih nepoznatih su možda baš oni koji su plaćeni da gledaju internet, znači to im je način da se uguraju unutra, oni imaju lažni nalog i onda mogu da prate. Ali zamislite koliko lažnih naloga morate da napravite da bi to ispratili. Znači to je, Facebook je zapravo obilje informacija koje ne znate kako da pretražite i ne znate kako da iskoristite. Znači, to je tako čudo jedno od informacija da evo sad Facebook pravi svoju, kako bi to nazvali uopšte, farm servera na 28.000 kvadrata koji smešta negde na sever Norveške, jer kao
hlađenje tolikih servera sa tim podacima je vrlo ozbiljan problem i onda su ušli u polarni krug i ostavili te računare jer je tamo će bar moći da se ohlade kako treba. Znači, imamo mnoštvo podataka, ali teško da neko može da ih iskoristi onako kako bismo mi iz neke paranoične perspektive možda pretpostavili. E sad, zaista šta Google o nama zna? Odnosno šta internet o nama zna? Mislim da je tu vrlo bitno pitanje gde. Znači, ako smo mi u Srbiji, onda zna vrlo malo. Zato što mi ostavljamo vrlo malo, mi u Srbiji ostavljamo vrlo malo tragova na internetu. Ljudi u Srbiji koriste dosta Facebook, ali Facebook je težak, komplikovan za pretrag, za korišćenje. Ono što je, gde se više ostavljaju podaci, to je kupovina. Najviše se kod te online kupovine ostavlja podatak. I najviše iz toga mogu da zaključe te marketinške agencije, bez obzira šta prodaju, nešto o nama. Oni znaju puno toga. Evo da vidimo otprilike. Znači, ono, vrlo verovatno znaju sledeće stvari. Znači, sad govorimo o biraču u Americi, je li tako? Znači, ne znaju iste stvari ovde, ali bi možda za koju godinu mogli da znaju, ako se neke stvari promene. Znači, e-mail, broj telefona, adresu i tako dalje. Ali to onako nije nikakav spektakl, pa to zna svako ko zna da koristi telefonski imenik. Nije to baš tako neobična stvar. Ali to ide do toga, na primer, ovo poslednje stvari, znači da zna u koje doba dana vi koristite e-mail. Znači, najveća šansa da koristite to doba dana e-mail. Da ste u to doba dana na Facebooku, da ste tada na Twitteru, da čitate te i te vesti, da na te i te vesti reagujete. E, to je ono što ne može inače na osnovu telefonskog imenika, ali može na osnovu nekih drugih pretraga. Do nekih potpuno bizarnih stvari kao, na primjer, da li imate dve mačke i jednog psa ili nemate ni jednu itd. Ovo možda izgleda smešno, ali zapravo nije smešno. Pokazali su te marketičke agencije, prosto znaju da postoji razlika između mačkoljubaca i, kako se zove, pseljubaca, jel? Oni koji imaju više pasa, imaju veće šanse, zapravo, sa većom frekvencijom glasaju za republikanci. A ovi koji vole mačke, oni više glasaju za demokrate. Što? Na primjeru, jednog čovjeka ne mora ništa da znači. Ali ako vi radite sa milionima, i onda se pokaže da je 50.000 razlika u korist jednih ili drugih, vi ćete zaista obratiti pažnju na to. Praveći profil nekog birača, vi ćete sve to uzeti u obzir. I šta onda možemo da dobijemo? Da, izvinjam se, samo još jedan. Znate kako dolaze do podataka sad ove marketinške agencije koje hoće nešto da vam prodaju, sve jedno šta je to, pa makar to bilo i da vam prodaju predsjednika tokom kampanje. Oni to prosto kupe. Znači, postoje firme, evo ove gore, vidite, stavio sam tri neke firme, znači odete na njihov sajt. Dobar dan, dobar dan, meni trebaju podaci o svim ljudima tog profila, njihov e-mail, njihove navike pri kupovini ovoga ili onoga, šta vole, šta ne vole, da li imaju pse ili mačke, i to košta otprilike 0,4 centa po informaciji. Znači, tu postoji vrlo legalno tržište gde imate promet desetine milijardi dolara svake godine. Znači, oni trguju informacijama koje smo mi negde ostavili na internetu. Znači, bez obzira gde je to bilo i čak nije bitno kako su oni do toga došli. Znači, oni su u nekom trenutku pokupili te podatke, mi smo ih ostavili
neki javno, neki nismo javno, ali je neki haker došao do njih pa je onda preprodao to. U svakom slučaju postoje baze podataka gdje možete da vidite sve te podatke. Sad u Americi pokušavaju to da regulišu zakonom, tako što vi možete da tražite od kompanije koje recimo ove druge, Excelate, da tražite da vam dostave šta znaju o vama. I onda vi dobijete taj listing i onda kaže ovo ne želim da se nalazi u vašoj bazi, ni ovo ne želim, a ovo je pogrešno, ovo želim, ali ste pogrešili, znači ja nemam 35 godina, ja imam 38 godina ili 50 godina. I onda to promijenite. A zašto biste vi želili to? Pa želite zato što vi želite da dobijete preporuku od interneta, vi želite da vam Google da neke smernice. Otišli ste u Budimpeštu i poslali ste mail. Kako ste poslali mail, tako mi je sa strane se pojavila reklama jeftinih hoteli u Budimpešti. Znači, vama je to korisno i vi želite da podelite tu informaciju da biste to dobili. E sad, ponekad podelite nešto što ne želite. U svakom slučaju, sve te podatke mogu javno da kupi. I to rade ove kampanje. Znači, to su veliki podaci. A šta sa tim podacima? Znači, evo, ovo su podaci o američkim, o ovim prethodnim izborima, 2008. 2008. Je ta Barack Obama i njegova ekipa su poslali negde oko milijardu mailova. I tu je bilo negde oko 7000 tipskih poruka koje su slali. Imali su 5 miliona prijatelja na 15 različitih društvenih mreža. Znači, to su prosto neverovatno veliki brojevi. Za tako nešto treba imati novca. Evo ovdje vidite da nije ovako malo, bilo bi bolje, ali sad šta je tu je, možda ja mogu to i da idem većam. Znači, ovo su kampanje koje su nekako normalne, znači ovo su milioni dolara, znači kampanja Baracka Obama je koštala preko 700 miliona dolara. Za razliku od McCaina koji ni pola od toga nije imao. Međutim, ni sve pare na svetu u ovom slučaju ne mogu da vam omoguće da vi vršite non stop uticaj na sve ljude koji su potencijalni glasači, zato što će se oni prosto smoriti pa neće više slušati te vaše reklame. Vi morate da imate vrlo precizno koju grupu gađate i kojom vrstom ponude, koje podatke želite da im pošaljete, koju poruku. Dobro. Da. Možda nisi hteo to, ali samo da vidim, da. Znači, čemu služi sad ovdje Facebook? Facebook služi ne da tražimo, da pretražujemo podatke. Znači, o tome smo pričali. Nego služi da mi identifikujemo one koji bi bili volonteri za našu kampanju. Služi da prikupimo novac za kampanju. Znači, u Americi je strogo kontrolisano za svaki cent odakle dolazi novac za kampanju. Znači, ne može da se pojavi novac ni od koga, mora tačno da se zna od koga. E, vrlo je zgodno preko Facebooka naći ljude koji bi bili dobri, koji bi ili promoteri ili koji bi dali novac za kampanju. I ono što je strašno bitno, to je potraga za swingerima. Znači, za tim ljudima koji danas misle ovako, sutra onako, a na koje bi mogli da utiče na poseban način. E sad, ključna reč je ponašanje. Ono što se, kako se ranije to radilo, znači, gledalo se za koga glasaju nezaposleni, za koga glasaju penzioneri, za koga glasaju oni glasaju nacionalne manjine, je da se pravila takva nekakva analiza koja je zapravo potpuno beskorisna. Jer kad se to usrednje, vidimo da ne dobijamo ništa. Znači, malo više ovi glasaju za jedne, ali svake godine glasaju na isti način. Znači, ako gledamo nacionalne manjine, svake godine na isti način glasaju. Znači, nezaposleni svake godine na isti način glasaju, znači oni traže one koji će im doneti novi posao, a njih
predizbornoj kampanji, onako manje više svi lažu da će, im obezbediti posao u sledeće 4 godine. Znači, sada nama treba jedna potpuno druga vrsta analize. I tu analizu možemo da radimo na osnovu nekih, opet, svima dostupnih podataka. Evo, šta je to analiza ponašanja? Znači, vi kad odete u samoposlugu i napravite račun, i sad tu postoji onako metar, ona dugačka traka sa raznim brojevima i artiklima koju obično bacite, e sad, u velikim samoposlugama se to, ali ne velikim kao kod nas, nego bitno većim, se to ne baca. Znači, oni koriste te podatke, kažu, onaj ko kupi ovaj ketchup, vrlo često kupuje i žunku. Jel, recimo, možda pravi pizzu to veče, jel? Znači, te dve stvari idu zajedno. To je zgodno znati. Treća stvar koja jako dobro korelira sa kupovinom ove dve stvari, ali se mnogo manje kupuje, je, recimo, sir. Sir opet za pizzu. Ali se mnogo manje kupuje. Šta mi možemo sad da uradimo? Mi ne znamo čiji je to račun. Niti nas se to nešto mnogo tiče. Mi samo pokušamo da napravimo, da izvučemo nešto iz toga. Najbolje, ako se to radi za prodavnicu neku, onda je naravno treba izvući pare. Šta će oni uraditi ako dođe do takvog zaključka? Pa kaže, a onda sigurno nećemo staviti, ako kupuju i pizzu, kupuju i ketchup i šunku, nećemo ih staviti jedno pored drugog. Znači, na susedne rafove. Jer u tom slučaju će oni kupiti jedno, kupiti drugo i izaći. Odu na kasu. Ali ako napravimo, stavimo ovde ketchup, a tamo 20 metara dalje stavimo šunku, a između stavimo sve one stvari sa kojima to dobro korelira, onda će jadan kupac biti prinuđen da prođe pored svega toga, da će kupi jednu stvar i onda ide do onog drugog artikla i gleda, ja što je ovaj dobar sir, nemam sad pare, a ovaj još bolji, ma uzet ću ovaj sir, jel? I na taj način nam prodaju i nešto što nismo želeli. Znači, ovo nisu nikakvi tajni podaci. Mi, onog trenutka kad odemo na kasu, mi ostavimo te podatke. Oni samo to iskoriste. E pa isto tako se koristi i u prodaji američkog predsednika. Znači, tako se prodaju knjige na Amazonu. Kad kupite dve knjige, on zna koju treću da vam preporuči. Kada posetite određene sajtove na YouTube, on zna koji će sledeći da vam preporuči koji može da vas interesuje. Što ponekad može da vas obruka, jel, ako ste išli na neke čude tamo sajtove, pa sad on preporuči baš u nekom nezgodnom trenutku, ali to uvek može da se isključi na ovim web browserima. Znači, želim da dobijem preporuku, ali ne baš tako detaljno. I to rade svi, znači, Facebook, Twitter, to radi Google i tako dalje. Znači, na svakom koraku neko prati šta ste radili, postoji ta neka istorija vaša koja se koristi za davanje preporuka. I onda kad mi prikupimo sve te podatke, onda dobijemo recimo otprilike nešto ovako. Kaže, jedan tipičan 59 godina star biznismen iz Luizijane, koji je belac i koji je skoro preko nekog online servisa kupio Bibliju. Kad pogledamo sve takve, možemo utvrditi 94% njih su republikanci, glasaju za republikanci. I šta sad, kad neko, oni koji rade predizbornu kampanju, odnosno izbornu kampanju, kad dođe do takvog podatka, šta će onda radi sa jednim takvim biračem? Hoće li mu slati brošure, glasajte za demokrate, ili brošure, glasajte za republikanca? Ne, to bi bilo gubljenje vremena, trud, novca. Ne, ovakvom će da pošalju poruku, da li biste vi bili voljni da uplatite 100 dolara, pomognete republikansku kampanju? Znači, to će da uradi, jer ovo je skoro sigurno republikanac. I onda mu treba poslati jednu takvu poruku. Znači, to je tip poruke koji se njima šalje. Šta još treba poslati kao poruku jednom ovakvom čovjeku? Treba mu poslati poruku dan pre izbora,
izađete sutra na izbore, kao to je kao najsvetija stvar koju mi kao birači možemo da radimo, jer on je skoro sigurno republikan. Samo ga treba podsjetiti da izađe, jer je mnogo veća šteta da ne izađe nego da izađe. Znači, to treba uraditi, ali ne trebamo slati poruke da on promeni svoju orijentaciju. To ne bi uspelo, to bi previše truda potrošiti. Ali je jedna vrlo slična, mislim, slično u smislu godina i opet je biznismen, ali živi na nekom drugom mjestu i voli neke druge stvari, njegove šanse da su republikanci su skoro nikakve. Znači, sa desne strane. Međutim, ono što nas interesuje, najviše, to su ovi, recimo, prevrtljivci, jel, koji jednom glasaju za jedne, drugi put za drugi. Kako naći njih? Znači, postoji ova, on dole levo piše Spotlight Analysis, je ime firme koja je uradila analizu za Obaminu kampanju 2008. I oni su iz svih tih triliona podataka koje su imali na raspolaganju uradili analizu gde su podelili sve birače na nekih 10 plemena, tako su ih nazvali. Znači, 10 plemena koji se razlikuju ne po tome šta su oni. Znači, nije bitan nivo obrazovanja, nije bitno da li su crni, beli, da li žive u toj i toj državi, nego je bitno kako se ponašaju, koje stvari kupuju, kako reaguju na pitanja, recimo, na lokalne, koje se tiču lokalne politike i tako dalje, i pokušali da naprave od toga profil i da vide koja je to grupa gde treba uložiti, ako već imamo ograničene resurse, da uložimo sve pare tako da gađemo samo jednu ovu malu grupu. I ta grupa, znači evo ovde 10 grupa, 10 tih plemena sa leve strane, i ona koju su oni našli kao ideal, ona koja se nalazi u središtu tog prevrtljivog dela, biračkog dela, su takozvani barn raisersi, što barn raising je ono što se kod nas zove moba. Znači, ljudi koji u selu idu da pomažu da se izgradi kuća ta, ali onda mu taj vlasnik kuće duguje, pa kad se njemu ovom prvom bude pravila kuća, doći će jednog dana da pomogne. I to su ljudi koji imaju drugačije viđenje politike i života utoliko što im je prosto značajnije poštovanje pravila igre i držanje obećanja. Znači, te stvari su najbitnije. Oni su ti koji mnogo češće učestvuju u akcijama koje se tiču lokalne zajednice. To su oni koji su dobrovoljni vatrogasci. To su oni koji uvek nađu vremena da se nešto uradi za zajednicu. I strašno su alergični na neispunjena obećanja ili još gore na skandale. Znači, kada neko od političara za koji su glasali napravi skandal, to mu više neće oprostiti. E, takvih ima, oni su utvrdili da takvih ima 14 miliona. I naročito ima u svim državama religija, jel, veroispovesti, i utvrdili su da ako na ovih 14 miliona, i to tačno u onim državama koje nose, gde su bliži prelazku 50%, a pošto je tamo u Americi elektorski sistem, znači dovoljno je da negdje imate 51% u jednoj državi, pa da dobijete glasove cele te države, znači onda se taj broj ljudi na koje treba zaista izvršiti pritisak smanjio na svega nekoliko hiljada. Onda su oni mogli slobodno sve one silne volontere da pošalju u misiju, u akciju ubeđivanja. Pričali su im o poštenju, o tome ko je održao obećanje, ko nije, kako oni misle to da isprave. I oni su zaista dobili te ljudi. Znači, to su ljudi, gore negde piše, ti ljudi su 2004. 90% ga glasali za Busha, ali na sledećim izborima za parlamentarni 2006. 64% njih glasalo za demokrata. Znači, vrlo lako promene strane. Znači, ovde su uspeli, našli su ih, fokusirali
svoju kampanju na njih, dobili sve te države koje su bile neophodne i onda je Barack Obama dobio za jednu od najvećih razlika u posljednjih 50 godina na ovim, na tim izborima. I to je to. Znači, to je u stvari cijela ideja. Imamo puno otvorenih podataka koji postoje na internetu, koje možemo da prikupimo besplatnim alatkama. Ono što nije besplatno možemo da kupimo od neke firme koje prodaje podatke. Odradimo analizu koja može da bude jednostavna, a može da bude i beskonačno komplikovana kao što je bila u ovom slučaju traženja ovih 10 plemena i na kraju dobijemo prosto vrlo jasan rezultat. To je ciljna grupa i njima treba reći to i to. E, danas to svi znaju. Znači, ako pogledate, ovo je članak iz novina pred australijske izbore, znači Twitter će dobiti izbore u Australiji, ovo dole desno, to je broj tweetova koji su poslali na parlamentarnim izborima u Americi razni kandidati za kongres, ovo gore su kanadski i tako dalje. Znači to sad svi rade. To znači da će prosto morati da smisle neki novi trik za 2012. Ovo sad već svi znaju. To što znaju ne znači da imaju rešenje, da imaju dovoljno dobre timove analitičara koji će to rešiti, ali znaju kako se to radi. I evo na kraju, znači 2012. Znači ako treba da gledamo u neku kuglu, znači da vidimo gde će ići izbore, treba gledati u Twitter. Znači ne u Facebooku. U Facebooku nećemo videti mnogo. Facebook možemo da iskoristimo da prodamo svoju ideju, ali podatke koje hoćemo da dobijemo treba gledati u Twitter. Twitter u ovom trenutku nam daje milione informacija, milione poruka svaki dan koje možemo da iskoristimo ovde. Naravno, to se ne odnosi mnogo na nas. Znači, ako pogledate ovu mapu, znači ovo što svetli, to su u različitim bojama, to su jezici na kojima se tweetuje u Evropi. I možete da primetite ovako neke linije. Znači, tačno se vide linije. To su ljudi koji tweetuju sa autoputa. Znači, kažu saobraćajka na 140. km tog autoputa. I tačno možete da vidite da ih ispratite. E sad, ono desno od Italije, to nije nikakvo more. Tu smo negde mi, mnogo manje koristimo to nego Egipat, mnogo manje koristimo to nego arapske zemlje, ali za koju godinu će verovatno Twitter biti značajan i kod nas, a kada se pojavi online trgovina, možda neko iskoristi neke od ovih fazona i u našim kampanjama, za sada to još uvek ne mogu. Eto, hvala vam, toliko za vas. Imati meru, znači do koje mere mi želimo da ostavljamo podatke, šta želimo, šta ne želimo. I prosto ne ostavljati ovo. Svaki put kad ostavite nešto, znate da će biti iskorišćeno na ovaj ili onaj način. Ostavljajte podatke za koje smatrate da vama koriste. Ako vam to ne koristi, nemojte ostavljati. Znači to je prosto najjednostavnija stvar. Drugo, možete uvek da isključite kukije za neke stvari. Znači, to su oni podaci koji govore o istoriji, na kojim ste sve sajtovima bili. Pa sada njih
ti sajtovi, kad dolaze na taj sajt, on pita ili imaš cookie od ranije, kaže da imam, aha, bio tu, tu, tu i tu, i onda ti on ponudi proizvod koji možda ne želiš ili, ili možda, možda vidi da ti je previše stalo do nečega, pa ti ponudi po ceni koja nije fair, tako dalje. Znači, možete uvek da isključite cookie. Ne treba biti previše zabrinut oko podataka, pogotovo kod nas. Znači, jako malo toga ostaje od onoga što ne želimo. Ja? Mnogo je veći problem sa onim što smo mi želeli svi da znamo, pa smo se posle pohvalili. Znači, javno smo nešto napisali, javno smo nešto objavili, e, posle se kajmo. Tu već nema pomoći, jel? Znači, ono što je objavljeno, to su videli svi. A što se tiče ovih stvari, znači, koje koriste Facebook, Google, znači, to su ipak toliko velike kompanije koje znaju da su dobre, koje znaju da na osnovu toga zarađuju, da oni zapravo ne žele da sebe dovedu u situaciju da zbog nečije privatnosti, jel? Znači, problema da je procurelo nek podatak o nekome koji nisu želeli da oni dovode u pitanju svoju reputaciju. Oni to neće zloupotrebiti. Oni će samo koristiti to najbolje moguće da vam prodaju ono što inače prodaju. Znači, da ne bi se ustavljali ovde tok, možete me pitati ovde ispred ako vam bude još nekada. Hvala vam puno. Pričali smo o tome da možda preterujemo sa time kako se plašimo koji se podaci naši nalaze na internetu, ali recimo da bi prošlo 10 godina i želi zaista neko od nas da bude predsjednik, koliko mislite da će se podaci od nama koliko godina, kad nešto zastarimo, da li možda će zastarenuti stvari na internetu? Mislim recimo da u slučaju Google-a, da se istorija recimo posećivanja nekih sajtova više posle 9 meseci, nisam sasvim siguran, ali mislim da je to. U slučaju nekih drugih kompanija, oni imaju neki drugi period, ali opet oni sami sebi postavljaju taj period. Znači, oni žele da njihovi korisnici steknu sigurnost u tome, u tom korišćenju. Oni stalno izmišljaju nove načine kako zaštititi samog korisnika, bez obzira što to njima niko zakonom ne traži. Ali oni to rade jer oni žele da i dalje budu vodeći u toj oblasti. Tako da, oni jako puno čine na zaštiti svojih korisnika. Tako da, i kada se čuje da je negde procurelo, kaže, ukradeno toliko i toliko podataka sa Facebooka, ne znam, hakeri su pokupili kukije sa nekog niza računara i tako dalje. Mislim, ništa od toga nije spektakularno, ništa od toga nisu podaci koji će upropastiti nekog. Mislim, možda nešto i jeste, ali uglavnom nije. Ono što će čoveka da upropasti, to je ono što je kao javni podatak, znači ono što je javno objavio. Znači, malo je toga što je istorija korišćenja našeg surfovanja internetom ili poruke koje smo slali drugima gde su stvari baš toliko kritične da moramo da razmišljamo šta će biti za 10 godina sa tim. Uostalom, ako mi razmišljamo o tim stvarima, mi to nećemo ni poslati, jel? Znači, ili ćemo to uraditi na drugi način, kriptovat ćemo nešto ili... Retki su slučajevi kada mi potpuno slobodno pošaljamo nešto zbog zašto znamo da može da bude iskorišćeno na taj način, šta može da bude zloupotrebljeno. Radi neki provider i onemogućuju
upućuju da pošljete zimu. Kažu da, da pošljete otvoreni kaže koji može da prepozna. Znači, težemo svakako od virusa i tako dalje, ali kako ćemo kriptovati nešto ako nam dozvoli samo... Zapravo to i nije toliki problem. Recimo, ja sam toliko puta, verovatno i vi ste toliko puta dobili poruku koja je vama namenjena, poslao je čovek koga znate, na temu koju znate, a opet ne znate šta je hteo. Znači, ja ne razumem šta je on meni. Sad zamislite nekog padobranca sa strane koji gleda naše mailove, on će neuporedivo manje razumeti nego mi. Znači, ima jedini način da se pročita zaista poruku, da se zna predistorija te poruke, da se zna ko je slao, u kojoj situaciji, o čemu se priča, šta zna, tačno da znače te reči. Znači, takav posao je zapravo beskonačno veliki posao. Znači, pričati o tome kako sad ljudi koji poseduju informacije o svemu, kako oni mogu da upravljaju svetom, je otprilike isto kao da kažete, eto, ljudi koji imaju biblioteku, imaju informacije o svemu i oni mogu... Znači, informacije jesu to, ali šta sa informacijama? Znači, zamislite koliko je ljudi potrebno, koliko je mašina potrebno, čak i da to mašine to mogu da rade, a ne mogu da rade, mislim. Znači, ako ja ne znam da rastumačim mail koji mi je neko poslao, kako će neka mašina da rastumači i da zna da li je to dobro, loše i da čemu to vodi. Znači, toliko, nema toliko onih koji bi to čitali. Na kraju krajeva, sve ove ozbiljne kompanije, velike, one omogućavaju uvid u to šta mogu da čitaju i šta eventualno čitaju ljudi. Znači, uglavnom su to roboti koji skidaju neke podatke, koriste ih da bi poslali tačno targetiranu reklamnu poruku i posle toga brišu te podatke. I to zaista kod velike tih kompanije može da se proveri da je to zaista tako i bilo. Kada pričamo o situaciji kod nas u zemlji, da li će naš neki predsednik poslati predsednik preko Twittera ili neko mikroblog ili bilo kog drugog sistema, da li se već sad vidi pred ove izbore koji se dešavaju neki trend rasta korišćenja Twittera u te svrhe i da li misle da će pre nastati neka nova komunikacijska mreža nego što će kod nas imati isti efekt Twitter kakav ima u Americi? Pa sad, naravno da će nastati, ove društvene mreže nastaju svakog meseca se pojavi nešto novo i kad bi mi znali šta će da se pojavi, pa verovatno bi učestvovali u pravljenju toga i postali milijarderi, ali ne znam. Znači, to prosto dešava se nekim drugim mehanizmima. A Twitter u Srbiji zapravo nije ni izbliza toliko popularan da bi mogao da se odrazi na izbore. Znači, postoje političari koji umešno prave svoju kampanju, ali pravi kampanju među ljudima koji bi i onako sa velikom verovatnoćom glasali za njih. Znači, to bi moglo da bude unutar stranačka neka dobit. Znači, da između onih koji glasaju za istu tu stranku, pa sad ovi su malo bolje odradili kampanju, ali stranke generalno kod nas to vrlo slabo koriste. Znači, i Facebook i Twitter. Tako da ima stranaka onako desnije orijentacije koji recimo svoje tweetove šalju ćirilici. Šta to znači? To znači da prvo mnogi od njih neće uspeti da parsira tamo softver koji bi to trebalo, pa neće moći ni da nađu te tweetove. Drugo, u određenim nekim popularnim softverima se takav tweet i ne vidi. Znači, prikaže se kao prazno. I na kraju krajeva dolazi samo do onih koji su već su kupljeni, već se da glasaju za to. Oni na taj način ne mogu da dobiju nikoga od onih potencijalnih glasača iz drugog tabora, oni koji se lome. Znači, oni se fokusiraju samo na one koji su njima poznati, na one koji ih prate od ranije i na kraju broj pratilaca je vrlo, vrlo skroman. Znači, takav da prosto to nisu ni promili glasačkog tela. Da li mislite da bi veća upotreba Facebooka i Twittera kod nas, da li bi se povećao broj mladih glasača?
To je moguće. To jeste moguće. To, znači, to je ono što, što je zapravo bio jedna od stvari gde je Facebook ozbiljno korišćen u Americi. Znači, Barack Obama je uspeo da, pridobije stotine hiljada ljudi, mladih ljudi, kao volontere za svoju kampanju. Znači, nije toliko bitan njihov glas. Znači, tih 100.000, da li će doći da glasa u zemlji gde ima 170 miliona birača, to i nije nešto. Ali 100.000 mladih ljudi koji hoće da budu volonteri i koji su zapravo na Facebooku negde otkrili da oni to znaju, da oni to mogu, neki od njih to samo isključivo online rade. Znači, rade neku online promociju. Ne moraju da izlaze na ulicu, ali uglavnom je to dobro skopčano sa nekim akcijama koje su ne u virtualnom, nego u realnom svetu. I to jeste dobitak. Znači, vrlo lako se dolazi do volontera na taj način. Do glasova teže. Mislim, ko gleda samo da propagandom na Facebooku ili Twitteru dobije glasove, neće ih mnogo dobiti. Ali neke druge stvari može.